Aj, Napoli. Pa Napolju me boleo kurac, pa niko ne gleda. Pa Napolju nisam bila u vezi s devojkama takve. U vezi ne. Ne mislim tako. Ja ti kažem, ja jedinu devojku koju sam istinski volela, svim srcem je Sanja Stanković. Pre Sanje Stanković sam bila u Ružicu Veljković, zaljubljena, to ti ono teenage i to. Teenage, tamo reality krenuo, stvarno sam odlepila za njom i stvarno je bilo čudno nešto. I prošle godine u MC Alex, zato što sam bila i polupana i sve i čudna priča i to. Ove ostale devojke, da, moram da ti kažem iskreno, imala sam jednu ljubav koja je bila zabranjena i to sam ja usrala. Svaku devojku sam ja usrala i prevarila ili nešto uradila, zato što sam bila klinka, neiživljena, nesigurna u sebe i svašta nešto, razumeš? I, pa mislim da i sada to radiš. Gledaj ovo, samo sačekaj da ti kažem, ako hoćeš da pričamo lepo. Pričamo, da, imala sam devojke koje sam bila zaljubljena. Da. Jesam. E, ko bi sad upao da mu ja... Imala sam 5-6 devojaka u kojoj sam bila zaljubljena. Ali ljubav, da kažem, pravo ono, ljubav istinski, da osjetiš da si srećan, da neku podržava da je uz tebe sa svojim prvim dečkom, s kojim sam izgubila nevinost, i sa Sanjom. Ni sa kim više. Ja bi najviše volila kad bi mi se 50% vratilo taj osjećaj koliko sam ja tu devojku volala. To se desi jedno. Ja ne kažem, samo ti kažem, za mene je devojka da je najgora, da si najveća kurva. Prostitutka, kad si moja, boli me kurac šta će ko da mi kaže, kad ja odlučim da želim da uđem s tobom u vezu, kad ja vidim da si ti prema meni ispravna, kad ja vidim da si ti zaljubena, ja neću da te lažem, da ti govorim, okej, ali ja ne mogu da ti govorim jednu priču, a da radim drugu. Ja to ne osjećam po tvojim postupcima, ali me ti razumeš, sumnjam u tebe, ne verujem ti. Okay, bolje da ti kažem iskreno nego da te lažem. Ne razumeš? Ti si dobra prema meni, ti meni prijaš, ti si meni lepa, to sve stoji, ali mi to stoji u glavi. Možeš da me shvatiš, jebate. Ti to namjerno sebi tu... O, jebate. Ja pričam jedno ti drugo. Nije namjerno tako, jesi ti to radila, pitam te. Jesam. Pa ali imam pravo onda da sumnjam i da ti ne verujem? Imaš pravo. Pa šta ali onda? Ali mislim da mi veruješ. Da postoji nešto drugo. Šta drugo postoji, koji kurac? Šta? Šta možda postoji? Imam ženu i decu napolje, šta? Ne znam. Ne bi mi ništa iznenadilo tebe. Ne seri. Evo, propušit ću zbog tebe i to ti je to. Vidiš ti to. Još će na zlo da me napiš. Ja ću bataliti cigare zbog tebe i... To je to. Mikice! Vrati, rob mi je ovo. Ova tvoja drugarica je mnogo nervira. Ne znam šta ću s njom da radim. Ne znam. Ubi. Viš što ti radiš sada? Tikički me malo tretira. Šta radim? Što to pričaš? Tužno sam zbog nje. Sad će punišo da se protuloči to što ti kažeš. Nije. Ti shvataš, brate, što ti pričaš gluposti. Non stop mi prebacuje neke stvari. Pa ti me pitaš, ja ti kažem, sad sam ja kriva. Jesi mi rekao danas da sam iskrena? Da. Jel stvarno to misliš? Da. Evo, on misli da sam iskrena, ti namrno. Samo da ga odkažem. Ako prekinem kontakt, za 3 dana mi je rekla da te psihički matrosu, ne smiješ da se šaviš. Prva stvar, druga stvar, i onda ljudi kad kažu 3-4 puta, kažeš kao gledaj ovo stvar. Pa ti si za mene rekao da sam psihopata. Za tebe. Sam ti vidim. Kako nisi? Kad si u vezi sa nekim, kad si u vezi s nebitno, s muškarstvom, sad ti si... Šta ti kenim, da ne grickaš nokte, Mikica, da ne gricka nokte, da ne bude nervozno, da ne ulazi u sukobe. Sad doću da ti kažem, kad si s muškarcem, on kad si ljubomoran. Primar da mi je ona ljubav, nego da li ti prebacuje neke stvari? Da. Još ne znaš šta je onda problem. Ali ona mi nije, devojka, nije mi ništa. Slušaj, evo sad ti kažem pre Mikicu. Poslednji put je sada. Nemoj tako ošto. Zato što ja... Eto vidiš kako je bezobrazna. Sad sam ljuta, sad ću ti reći zbog čega. Pa ja sam ljuta na tebe. Čekaj da ti kažem. Ja imam traume od toga, tog lažnog tušivanja. Ja tebe psihički ne maltretiram. Šta ja tebi radim? Tačno, šta? Što ti kažem da ne grickaš nokte, da ne ulaziš u sukobe i to? Ne mislim na to, znaš ti šta meni smeta. Na Zolandera? Da. Pa tako je bilo! Ne, ona se sprda. Ti se nerviš, on se smeje. Znaš što sam provalio? Ne mogu da verujem, sve me srbio od nervoze. Ja sam malo preplakala. Znači to znam da nju to muče, a mene muče još više. I onda mi muči to što sam radila. I ne znam što da promenim tu. Brate, samo me shvati da nemam povjerenja u tebi. Pa što sad da radim? Ne mogu da ti vjerujem. Zbog stvari koje si ti radila u rijalitetu, prijaš mi, sviđaš mi se, privlačni sam, dobra si prema mene. Ali imam ovdje tu u glavi, samo me razumi. Pa dobro, ako ti to ne odgovara, onda se skloniš od mene skroz. A šta hoće od mene? Da mi svaki dan kljuca Zolander, Marko, bilo šta? Ne mogu da ne psihički to ubija. Ne možeš sporiti. Jesam, evo i. Pusti da
smešno.